Pre 5 godina jedan mladić je pretučen na smrt. Ali sumbica htela da to izgleda kao saobraćajna nesreća. Banović Vukašin. Ne, ja sam njegov brat. Kada ste se posljednji put čuli za Vukašinom? Kad budu pitali, ja sam mu sin. Tebi izgleda sloboda ne prija. Nađi ko mi je ubio sina. Vukašinu nije prvi put da nestane. Tebi Vukašin pričao nekad o svom poslu? Vidiš, Bože, koliko nas je. I znaš dobro šta želimo. Ne mogu ja više da sahranjujem ljude koje volim. Šta ako je stvarno uradio nešto strašno? Savršen zločin ne postoji.